Dobro jutro, narode! Evo Ramize opet u kuhinji, hoće da pravi krompirušu. Kaže moja obitelj, nisi odavno pravila krompirušu, ajde pravi, kaže, odmah, danas. Eto, pa ću ja podijeliti s vama ovo. Da ja vama i ja pokažem kako ja pravim na svoj način krompirušu. I svi u vas redom pozdravljam što me gledate i pratite. Što želite Ramizu ovakvu pametnu da vidite. Sutra nam je Valentinovo. Eto narode, pa ću vam sad pokazat kako to Ramiza otkuhava kao pitu, eto, krompirušu. Od okotivna brašna, eto, malo jače od po kile. Evo ga, malo soli. Da nas stomak ne boli. Idemo potkuhat krompirušu. Neko kaže krompiruša, neko krompirača, neko kako ko. Ovo je moj način pravljenja krompiruše, kako ko pravi na drugačiji način. Ja ne znam, ja pravim kako ja pravim. Ja. Ima svoj način pravljenja kuhanja. Ja ovako pravim, pa ako vam se svidi, pa pravite i vi sve ovako. Treba nakuhati. Ulila sam malo više vode, preletlo, pa sad treba dodavati malo više brašna. Doće to sebi, nema to šta. Evo. Evo ga narode. Ovako. Sad ćemo mi. Eto, malo će pokriti, da malo odmori, pa se vidimo poslije. Tu mi treba tučiti krompir, ujutro da oprat ruke. Izaprala ruke, sad ćemo to malo nakuhati, ostaviti na odmaranje. Tako. Sad ćemo mi nju malo ovako. Na dva dijela. Pomalo nakuhamo. Ja, pa i vi narode sebi napravite krompirušu. Vi ćete kako to Ramiza kuha, pitu, će razvija. Evo ga.
odmaranja. Ovo ćemo tamo. Opa. Ovo idemo. Tako. Znači, to već na odmaranje. Se to odmara. Ramiza će pripremiti luka i krompira, pa će vam sve detaljno pokazati u videu kako to Ramiza radi, pravi, kuha, pitu. Moramo mi sebi napraviti pita kakvi mi hoćemo, samo treba znati da kuhati za jufku. To je to. Eto pa se vidimo dok ja ovo nagulim. Pa ću vam pokazati kako to ja sjeckam. A sad ću ja vama pokazati kako to Ramiza na svoj način radi. Evo ga, dok Jufka odmara, ja ću isjetniti krompir i luk. Neko na rende, neko na kockice, ja na kockice. Tako vole. Neko može i na rende sebi izredati krompirš. More kako god hoćete. Pravi svak na svoj način. Kako je naučio. I kako želi, kako poželi. Narode moj. Ja sam sretna s vama što vi mene gledate i pratite. Da nije vas ne bi bilo ni mene. Eto. Što mi dajete podršku. Što me unapređivate da idem dalje. Da ne odustajem, da ne posustajem. Puno vam hvala. Ramiza vas sviju voli. Meni je sav svijet drag, kakav je kod ko sebi je. Ja volim cijeli svijet. Čovjek čovjeka ne može da mrzi. Mora čovjek čovjeka da voli. Da ne napakostiva neko nekom jedno drugome. Se trebaju voliti i paziti, slagat. Život je kratak. Sad nas ima, sad nas nema. Eto, pa se vidimo. Ja budem to sastavljala za nadjev, ću vam ja pokazat. Se vidimo. Evo ga, pošto je Jufka odmorila. Vidite kako je ona odmorila fino. Sad ćemo vidjeti.
nju još nauljit i stavit na još odmaranje. Uljimo. To je moj taki sistem rada. Možda neko drugačije radi. Ja ovako, kako ko. Eto da se odmori jedno 5 minuta, pa ćemo mi napraviti sada evo ga, zborila jufkica, sad idemo na razvlačenje. Toplo je u kući, pa malo brže se opustilo. Došlo je do pucanja, a ja to malo zakrpim. I dobro. Evo da vidite, ljudi moji, šnajderci. Toplo je u kući jako. Edite jufke, ede, hvala. Sad ćemo posoliti smjesu. Posolimo smjesu. Ja samo stavljam sol, biber, to je to. Ne mećem ništa dodatno. Ne mećem ja vegetu. Ne mećem. Samo bibera kada bude kada burek jedeš. Pa da. Kako ko meće, ovo je moj način kuhanja, ja ne znam kako je čiji. Pak ima svoj način. Što miriše, brate, već. Biber, miris udara sa svih strana. Evo, idemo na titicu. To je ramizni način kuhanja tite kupiruše. Ču gruhar? Gruham, šta ću? Kad ima ko će jest. Da ne bude siromašna. Da ne bude siromašna. Ima to ko će pojest. Evo ga naravno tvoj. Još ti ga. Tako, brate. A ja ne pravim, mogu ja praviti na svrkave, ako mislim ostati gladna. Ja ovako, da se najede cijela familija. Svrkovi dok sva evo vidite, ovo ima viška, ovo ću ja svojim kokama. To sam fino ostavila i one kore od krompira. Ljuske, pa sam stavila isto da se skuha mojim kokicama. Tako, sad ćemo mi tu
Emir, uj. Evo ga ulje. Malo ulja. Stavit ću ga tu da mi bude na dofat ruke. Ajde, pomojte tepsiju fino, pleh, kako ko. Da svi razumiju. Eto. Sad ruke. Sad idemo na slaganje. Ako ja, jer je meni tako bogatija, ja tako volim što je god bogato. Nas koliko ima u kući, trebali bi na 20-30 srtova. Evo ovako ću ja pačanju dokrpit, vidjet ćete kako to Ramiza slaže, ne brinite. Eto, idemo dalje. Isti postupak, sve isto, drugom ljufkom. Kako to Ramiza za pol sata pita uredi. Nema to da bude neko gladan pored mene. Evo ga, i ovo ide. I ovo, kada fino, evo ga, vidite kako to, nema bacat. To je to čisto i uredno, dobro. Da, vidite, krompiriša moja. Neko pravi, brate, na zrkove, na ovo, na ono. Kakvi zrkovi, ne pomažu nama zrkovi. Mi bi ostali gladni od zrkovina. Da bi morala napraviti. Može, ko hoće ne pravi. Ali da zrkoviće. Ovo je pomirujem da bude lijepa. Ovako, vidite. Moj narode, moj. Još malo. Malo ruke. Ruke malo. Sad sam ja stavila pečnicu na 300, pitu da pečem brzo, tako moja peče. Evo ga, hajde, pece, to je to, pa vidimo kad bude pečena. Evo ga, gasimo pečnicu, gotova krompiruša, narode Bujrum narode. Evo ga, stavila sam malo maslaca, prokuhala vodu, evo vidite. Vidite narode krompiruše, kod Ramize krompiruša. Tako. Tako. Ti to pite, gledaj. Ko te pita, da, pita. Krompirušica. Sad ću ja nju malo pokrit. Da malo otpusti, da malo mekani, kako ko kaže, da malo otpusti. Ako neko nije gledao, kako mi radimo preljev, pitu, krompiruš, ovo je jogurt. To je jogurt. Malo soli, ako neko
Ja sam već jednom pokazivala kad sam pravila burek bijeli, pa sam tu pokazivala. A možda neko nije gledao, pa neka gleda. Evo ga. Opa. Svugdje prsti, to. Tako. Bijelog luka. Ću ja vama pokazat na tanjiru kako to ramiza mi ne preljevamo svu. Jer neko hoće bijelog luka, neko neće. Neko hoće samo jogurta. Evo ako narode moj. Vidite vi to. Eto ga malo. Evo. Miješate, vidite to predjel za krompirušu. Morate i za burek, i za bijeli burek. Evo toga i za buređike. I za sve što hoćete. Morate vi uštipaka ispeć pa sebi na to potopiti u ovo. Ha? Isto. Evo ga. To ćemo sad čekati da malo otpusti pita, pa ćemo mi izrezati, pa ćemo vam pokazati. Evo ga narode, otpustila krompiruša. Evo sad ću izvaditi da vam pokažemo kako mi mora s trebam uzeti ono strane. Evo ga. Evo krompiruše moje. Evo krompiruše moje. Evo to. Evo ovako mi preljevamo preko krompiruše. Tako moja obitelj sva voli. Evo tako, vidite narode moj. Evo ga. Eto. Evo ga narode, žurim da jedemo. Evo tamo obitelj već čeka, zove, hajde doneste tanjire vamo. Eto vam, puno vam hvala što me gledate i pratite. Bujrum narode na krompirušu kod Ramize. Ćao!